Jedan autor koji se zove John Maxwell, koji je napisao različitu vrstu veoma kvalitetne literature koja je vezana za liderstvo ili vođenje. Bio je jedne godine u Hong Kongu i šetao se ulicama grada Kowloona. I onda kaže, šetajući se tako tim uskim ulicama, došao sam do jednog salona za masažu, salona za tetoviranje, i onda je video u izlogu različite tetovaže. Pa recimo, mogućnost da istetovirate sidro, neki simbol, kaže on ovde, zastavu, sirenu, ili bilo šta drugo, međutim ono što je njemu posebno privuklo pažnju, a to je reklama za tetovažu pod naslovom Rođen da gubi. I čudeći se on, kaže, ušao sam u salon, pokazivao na ove reči i pitao majstora Kineza da li iko traži da mu se na telu istetovira ova užasna rečenica Rođen da gubi. Pa kaže, ovaj Kinez, da, ponekad, ali rekao sam, jednostavno ne mogu da verujem da bi iko ko ima iole zdravog razuma učinio tako nešto. Kinez se kucnu prstom po čelu i na lošem engleskom je kazao, pre tetovaže na telu, tetovaža na pameti. Pre tetovaže na telu, tetovaža na pameti. Braćo i sestre, mi živimo u vremenu kada su mnoge stvari u epicentru zbivanja. Pre izvjesnog vremena počeo je jedan veliki rat. Zatim je počeo jedan veliki fudbalski spektakl. Pa su onda počele nove godine. Pa su onda počele razne druge nove godine. I mnogo toga je što privlači našu pažnju i mnogo toga je što želi da bude centar našeg zbivanja. Međutim, ono kada posmatramo ovaj svet, svet je istetoviran da gubi. Svet je veliki gubitnik. I mi živimo, braćo i sestre, u svetu koji je već izgubio. Ali jedan manji deo tog sveta, koji Biblija naziva ostatkom, je pobedio. Ja bih hteo, braćo i sestre, da govorimo o tome. Da postoji svet koji gubi svoje bitke i da postoje ljudi koji ostanu na Hristovoj nauci, koji će pobediti. I Biblija kaže u Otkrivenju koji pobedi, dobit će sve i bit ću mu Bog i on će biti moj sin. Može se postaviti jedino pitanje, da li te je možda u tom procesu do pobede đavo istetovirao da izgubiš? Ili ti je Bog dao pečat da pobediš? Braćo i sestre, utakmica još nije završena. Ti si živ i ti možeš da pobediš, a možeš da gotovu pobedu ispustiš iz ruku. Kako ćemo, braćo i sestre, da pobedimo? Jedan od načina koji je najkvalitetniji da pobedimo i da ostanemo na tom putu jeste da učestvujemo u epicentru božanskih zbivanja. Šta je epicentar božanskih zbivanja? Epicentar božanskih zbivanja jeste propovedanje Božje reči. Ako propovedamo Božju reč, onda smo u epicentru božanskih zbivanja. Ja verujem da svako ljudsko biće teži da se na njega obrati pažnja. Svako teži da bude primećen, svako teži da mu se priđe na jedan adekvatan način. Svako ima težnju da se ostvari kao društveno biće, kao crkveno biće. I svako od nas želi da su nekada sa vremena na vremen prema njemu upereni neki reflektori, manji ili veći, ali da ostane primećen. Biblija kaže, ako vas čak i niko ne primećuje, Bog će vas primetiti. On je onaj koji čuje, koji zna, koji vidi. I on je tvoj reflektor, ako te možda niko drugi nije primetio. Ali da bismo zaista bili u epicentru zbivanja, Biblija kaže, nema ništa lepše nego da propovedaš. I kada propovedamo, braćo i sestre, onda ispunjavamo
jednu važnu, Bogom danu misiju. A to je da kroz nas cirkuliše Božji duh, Božja sila, božanska prisutnost, a nema ništa lepše, nema ništa moćnije od božanske prisutnosti. Mi možemo da čitamo Hristove reči da je Hristos rekao da je on došao da nađe i da spasi ono što je izgubljeno. Svet koji je već istetoviran da je gubitnik, on je jedno veliko misionsko polje za tebe i za mene i možemo u tom misionskom polju da doživimo ono što je za nas najvažnije, a to je božanska prisutnost. I verujem da ste hiljade puta osetili kada ste nekome govorili o Bogu, kada ste držali neko predavanje, kada ste nekome svedočili možda usput ili kada ste možda učinili neko dobro delo i slavu dali Bogu, da ste imali nekakav poseban osjećaj u svojoj duši. I taj osjećaj predstavlja božansku prisutnost. Ništa na ovome svetu ne može da se meri u odnosu na božansku prisutnost. Nijedna materijalna stvar, nijedna filozofska stvar, nijedna ideologija, nijedno veselje, iako volimo veselja, nijedan rođendan, iako volimo rođendane, nijedna proslava, iako volimo proslave, ništa ne može da se meri sa osjećajem. Kada si u epicentru Božjeg zbivanja, kada propovedaš Božju reč. I zato bih hteo da te pozovem da u narednom periodu svoga života sve više doživljavaš sam epicentar božanske prisutnosti. Kada god propovedaš, kada god deliš Božju reč sa svojim prijateljima, sa svojim rođacima, sa onima koji ne poznaju Boga, sa onima koji su možda u crkvi, ali su slabi, nemaju duhovne snage, kada ih hrabriš, kada im govoriš da usmare svoje misli prema Isusu Hristu, onda si u epicentru Božjih zbivanja. I to je izazov i za tebe i za mene u narednoj godini. Da doživljavamo te trenutke kada je Bog u tvom životu. Kada je On onaj koji ti daje snagu, koji ti daje misao, koji ti daje energiju da propovedaš. E to je ono što možeš da iskusiš ako želiš da budeš sa njim u toku ove naredne godine. Hteo bih sa vama da podelim nekoliko tekstova, a to će biti tekstovi iz dela apostolskih, iz drugog poglavlja. I apostol Petar, kao što znamo, u delima opisuje i govori u stvari o svojoj propovedi i on objašnjava svima onima koji nisu znali šta se događa kada je bio dan duhova, kada objašnjava da oni koji su primili Duha Svetoga, da se oni nisu nakitili vina, da oni nisu pijani, nego da su oni ispunjenje Božjeg proročanstva, gde kaže stih 17. druge glave dela apostolskih, i bit će u poslednje dane, govori Gospod, izliću od Duha svojega na svako telo i proreći će sinovi vaše i kćeri vaše i mladići vaše videće utvare i starci vaši sniće snove, kaže ovde Petar, jer ću na sluge svoje i na sluškinje svoje u te dane izliti od Duha svojega i proreći će. Drugim rečima, Petar koji je silno propovedao bio tada u Jerusalimu, bio je u jednom posebnom raspoloženju. I uvek će biti, i uvek će svaki čovjek, ne samo Petar, biti u posebnom duhovnom raspoloženju kada reč Božiju deli sa drugim ljudima. Ako držite biblijske časove, ako govorite nekome o Bogu, ako držite neko predavanje ili bilo šta što je vezano za božanski uticaj, imat ćete jedan poseban životni blagoslov. I vaš život, ukoliko ste možda, a to se nama može dogoditi kao ljudima, ukoliko duhovno zamremo, mi možemo duhovno da se probudimo kada radimo božanski posao. Biblija kaže na jednom mestu, a to često čitamo kada čitamo stihove za dar, a to je većma je blagoslovenije davati nego li uzimati. Blagosloveniji je onaj koji govori o Bogu nego onaj koji prima. Iako i on ima blagoslov, ali je blagosloveniji onaj koji govori. Blagosloveniji je onaj koji drži biblijski čas nego onaj koji ga prima, iako i onaj koji ga prima dobija. Blagosloven je onaj koji se moli sa svojim prijateljima, sa ljudima, nego onaj za koga se možda mole, iako
I on je blagosloven jer se za njega mole. Šta god činimo, braćo i sestre, propovedajući reč Božiju, mi bivamo blagosloveni. I zato vas pozivam da uđete u taj epicentar božanskog zbivanja. Ako si veran Bogu, ako radiš za Gospoda, bit ćeš blagosloven. Bio sam na jednom saboru, bilo je to u Pančevu, tada sam bio propovednik u tom okrugu, i bio je jedan sabor u mom okrugu, i onda je tada naš predsjednik Kunije, brat Radiša Antić, bio gost govornik na tom bogosluženju, i dok je on propovedao, tamo su neki, što bi rekli, u šaragama, nešto su se smejali. I onda je on lupio šakom, ja sad ne sam jako ovde da lupim, ali on je jako lupio šakom, valjda je on to smeo tako da lupi, i onda je rekao, dok ja propovedam, vi se smejete, doći će trenutak kad ćete plakati. Ja sam to zapamtio. I onda je to dva puta ponovio. Dok ja propovedam, vi se tamo u šaragama smejete, a doći trenutak kad ćete možda plakati. Da. I ovo je nešto što je za nas, braćo i sestre, izuzetno važno. Postoje trenuci i kada smo radosni, postoje trenuci i kada plačemo, postoje trenuci kada padamo i postoje trenuci kada se podižemo, iz pepela. I kada se podižemo iz pepela, mislim da je najblagosloveniji trenutak kada primamo Božju reč i kada je prenosimo drugim ljudima. To je epicentar božanskog zbivanja u tvom životu. Nema ništa značajnije od toga nego da doživiš i kada doživljavaš to kontinuirano iskustvo, da je Bog sa tobom dok propovedaš. Hteo bih da vam pročitam jedan citat od sestre White. Ona kaže ovako. Ona govori o vremenu kada je rana hrišćanska crkva rasla i postala duhovno slaba. Zapazite ovaj komentar o crkvi kada je postala popularna. To je knjiga Dela apostolska, stranica 72. Ona kaže ovako. Zaboravljajući da se snaga za odupiranje zlu najbolje stiče revnom službom. Kratak citat, kratka rečenica. Zaboravljaš da se snaga za odupiranje zlu najbolje stiče kada si revan u službi. Ja ne znam sa kojim ste sve izazovima došli na ovo bogosluženje, sa kakvim ste sve emocijama, raspoloženjima došli na ovo bogosluženje, kakve vas demonske sile muče i izazivaju u toku vaših radnih dana dok dođete ovde na bogosluženje, ali sve te sile možete izagnati na jedan poseban način, a to je ako si revan u Božjoj službi. To je najvažniji zakon ili zakonitost koja te može sačuvati od zla kome si izložen. Sljedeći citat, Čežnja vekova, stranica 108, tekst kaže: Bog je mogao da ostvari svoj cilj u spasavanju grešnika bez naše pomoći, ali da bismo razvili karakter sličan Hristovom, moramo sudjelovati u njegovom radu. Bog je, braćo i sestre, mogao bez nas uraditi sve. Ali zašto radi sa tobom i zašto radi sa mnom? Baš ovo što kaže sestra White. Da bi razvio karakter koji će nastaviti da živi u Carstvu Božjem. A razvijanje karaktera je nešto, kako kaže sestra White, veoma često slično radu brusilice na kamenu, da bi se taj kamen oblikovao. Da li želiš
da razviješ takav karakter? Da li želiš da propovedeš Božju reč? Da li želiš da se odupreš demonskim silama koje te napadaju u toku sedmice? Propovedaj reč. Govori o Bogu. Apostol Pavle kaže, a ja, propovedajući, gledam da ja izbačen ne budem, kaže apostol Pavle, koji je dobro poznavao ljudsku prirodu, koji je dobro poznavao sebe i znao je da njemu nema druge nego da propoveda evanđelje. Da bi sebe održao na putu spasenja. I zato te pozivam, ove godine, propovedaj više nego ikada. Izbori se sa sobom. Izbori se sa nedostatkom vremena. Izbori se sa mnogim motivima koji su ti naizgled važni. Ali pred kraj života neće ti značiti ništa. Da. Bukvalno neće značiti ništa. I ostaće samo reč Božija koju trebamo da se posvetimo. Kada je u pitanju apostol Pavle, u delima, u 17. poglavlju, zapisan je tekst kako je on propovedao u Atini i verujem da dobro poznajemo te tekstove. Od 16. stiha 17. glave u delima opisuju se Pavlove emocije kada je došao u Atinu i on kaže, razdraži se duh njegov u njemu gledajući grad pun idola, prepiraše se sa Jevrejima i sa bogobojaznima u zbornici i na pazaru svaki dan sa onima sa kojima se udešavaše. A neki od epikurovaca i od stoičkih mudraca prepirahu se sa njim, jedni govorahu šta hoće ovaj besposlica, a drugi vidi se kao da hoće nove bogove da propoveda, jer im propovedaše evanđelje o Isusu i o vaskrsenju. Pa ga uzeše i odvedeše na Areopag, govoreći, možemo li razumeti kakva je to nova nauka što ti kazuješ? Jer nešto novo mećeš u naše uči, hoćemo dakle da vidimo šta će to biti. I onda znamo da je on propovedao o Bogu nepoznatome, kojega dakle ne znajući oni poštuju, to je bio jedan način Pavlov da može da im se približi. Ali ono što je mene zainteresovalo posebno jeste stih koji često ne zaokružujemo u svojim Biblijama, a to je 17. stih 17. glave, gde tekst kaže i prepiraše se sa Jevrejima i sa bogobojaznima u zbornici i na pazaru svaki dan sa onima sa kojima se udešavaše. Pa da li je njemu bilo potrebno, braću i sestre, da se on toliko angažuje? Da li mu je bilo potrebno da se on prepire, da diskutuje, da brani u stvari Hristovo evanđelje na pazaru, na pijacama, na radnom mestu, gde god se našao? Pa to njemu uopšte nije bilo potrebno. Ali on je uživao u nečemu što je bilo nadprirodno. I zato je i rekao da njemu nema druge, da sve drži za trice, samo da Hrista dobije i da njegovo evanđelje propoveda. Jer sve drugo, koliko god bilo važno, ima svoje mesto u našem životu, ali vrhunski prioritet je iskustvo sa Bogom u propovedanju njegove vesti, njegove reči, radosne vesti o spasenju u Isusu Hristu. Ovo je, braćo i sestre, poruka za ovo jutro. Da propovedamo, da uživamo u vernosti Bogu i da te emocije koje doživljavamo nikada ne zaboravljamo. I nećemo ih zaboraviti ukoliko ne prestanemo propovedati. Ali ako prestanemo, te će emocije izbledeti. Da. Kao kada su izgubili Hrista na prazniku, pa su ga tražili. Tako kaže sestra White, možemo izgubiti Hrista i da ga onda godinama tražimo i da ga teško pronađemo. Da. Postoji još jedna priča
a to je priča iz sportskog sveta. Reč je o jednom čoveku koji nama ništa ne znači, to je jedan golf igrač. On se zove Arnold Palmer. Kažu da je u istoriji Amerike on bio od uvek cenjen. I kažu, još uvek možete da nađete na članove Arnijeve vojske, i među mlađima i među starijima, i taj veliki igrač golfa nikad se nije hvalisao svojim uspehom, iako je osvojio na stotine trofeja i nagrada, i jedini trofej koji čuva u svojoj kancelariji je mali izlizani pehar koji je dobio za svoju prvu pobedu kao profesionalni igrač golfa na otvorenom prvenstvu Kanade 1955. godine. Osim pehara na zidu ima jednu izlizanu, uramljenu metalnu pločicu. Ona izričito pokazuje zašto je taj čovek bio toliko uspešan i na terenu za golf i van njega. I on kaže, ako misliš da si pobeđen, onda i jesi. Ako misliš da ne smeš da se usudiš, nećeš se usuditi. Ako bi želeo da pobediš, a misliš da ne možeš, gotovo je sigurno da nećeš pobediti. Bitke života ne dobijaju uvek onaj koji je jači ili brži, pre ili kasnije čovek koji pobeđuje, jeste onaj ko misli da može da pobedi. Pobediće onaj koji misli da može da pobedi. Ali ono što je ohrabrujuće za sve nas, braćo i sestre, jeste tekst iz Otkrivenja koji kaže, koji pobedi, dobit će šta? Dobit će sve. Postoji mogućnost pobede. Postoji mogućnost pobede. Jednom je jedan Lincolnov savjetnik preporučio jednog čoveka Lincolnu da on radi sa njim u kancelariji da ga savjetuje. Međutim, kada je Lincoln video njega, rekao je svom savjetniku, uopšte mi se njegovo lice ne dopada, ne želim da taj radi sa mnom. Pa kaže, zašto? On mnogo toga zna. Da, ali njegovo lice otkriva njegovu unutrašnjost. A ono što ja vidim na njegovom licu nije ništa dobro. I čovek od 40 godina, on je odgovoran za svoje stanje lica. Za svoje emocije. Da. Bog nas poziva, braćo i sestre, da pobedimo. Da propovedamo, da budemo u epicentru duhovnih zbivanja. I onda naše lice mora biti drugačije. Onda naše lice odaje nešto drugo. Naše lice odaje radost, jer je evanđelje radosna vest o spasenju u Isusu Hristu. Zato te pozivam, govori još više, drži biblijske časove, propovedaj. Vi koji možete da držite predavanja, držite predavanja, ali iznad svega, živite životom Isusa Hrista. Gde god se nađete, vi ćete naići, kako smo i proučavali ova tri dana, na vaše oltare, oltare na kojima služimo. Naš oltar je i naša porodica, naš oltar je naše radno mesto, naš oltar je moj duhovni dar koji mogu da koristim. Da. Gde je tvoj oltar? Na kom oltaru ti danas služiš? Da. Bog te poziva da pobediš. Da. Ovaj svet je već istetoviran. Nama ta tetovaža ne treba. Nama treba pečat Boga živoga. Neka te On blagoslovi i kad te On zapečati, onda nikada nećeš ćutati. Prorok kaže, a oganj je u meni razgorio. Kako mogu, a da ne govorim? Da. I zato osmeh, pouzdanje u Boga, podignite glavu i propovedajte evanđelje. Amin.